Snimamo podcast odmah nakon utakmice, druge polufinalne utakmice protiv Mege. Međutim, zaista počet ćemo ovo sve sa fudbalom. Tako da mislim da vam je jasno zbog čega, iako je možda ovo trenutno aktuelnije, ali mozak baš ne radi najbolje kako bi trebalo po tom pitanju. Tako da ćemo fudbal. Sezona je završena. Onako kada pomislim šta se sve dešavalo, jako turbulentna sezona. Sećamo se onih kvalifikacija, Sabah, pa onda North Zealand, je li tako, za pamćenje, nažalost. U domaćoj ligi kako je to počelo protiv TSC-a, onom ludom utakmicom, 3-3, preokretima, sudijama. I nekako završilo se tim drugim mestom, ali sa ipak nekim osjećajem razočarenja. E sad, to je ono što si ti govorio, nekako ljudi koji najmanje veruju u titulu, na kraju najviše se u nju razočaraju. Ja sam nešto verovao, ali ipak ovaj finiš sezone baš mi iskreno nije prijao. Onako, ukratko, kako bi ti opisao ovu sezonu? Jel bi mogao da je smataš, recimo, uspešnom, pošto smo završili na drugom mestu? Ne mogu da je smatram uspešnom. Prvo, Partizanovi navijači i Partizan, bez obzira na ove silne godine neuspeha, ne bi nikad smeo da se zadovoljava drugim mestom. A posebno to u svetu činjenice da Partizan ne samo da je bio tokom čitave jeseni maltene na prvom mestu sa izuzetkom prvih par kola i jedno ono kolo pre derbija, nego je bio i četiri kola prolećnog dela prvenstva. I ja ću podsjetiti da su mi zabeležili prve tri pobede, i da smo onda odigrali onaj nerešeno, onaj derbi kad nas je prvi put onaj Pavle Ilić pokrao. Nerešeno smo odigrali sa kojim smo zadržali to prvo mesto, ali činjenica je da smo mnogo, mnogo učinili u ovom drugom delu prolećne polusezone da se zaborave ti skandali sudijski, kako u tom prvom derbiju, tako posle ono protiv Napretka, i onda smo mi preuzeli stvar u svoje ruke, pod navodnicima, onako ironično, da maksimalno ugrozimo do kraja i drugo mesto, i eto, na kraju nismo uspeli u tome, opet pod navodnicima uspeli, i na kraju smo eto drugi, ali bez obzira na to, mislim da nijedan najviše Partizan ne može nikako da bude zadovoljan u ovom sezonu. Crno-beli randevu, sve lepo kuslu, sa tribina Orise, Partizane. Dobrodošli na Crno-beli randevu. Prethodne nedelje, naravno, Savo Tomanić, Kenan Guđević, gospodin Popara i Ljubomir su bili naši super tank donatori. Hvala vam puno na tome. Eto, stvarno, lepo je kada se priključe još neki novi ljudi tom vidu podrške. Šta da vam kažem? Evo, bližimo se kraju, jel tako, ovoj sezoni podcasta. Ogromno zahvalnost svima vama. Na kraju ćemo izbaciti neku statistiku i onako da vidimo, baš je ozbiljan napredak smo napravili jednostavno prošlu sezonu, i to je sve zahvaljujući vama. Tako da stvarno svaki put kada nekako bacim pogled šta se dešava, koliko ima komentara i kad je dobro i kad je loše, evo, iskreno me to popravi raspoloženje, jer stvarno, znači, očigledno postoji veliko interesovanje za Partizan i u tim teškim vremenima, i da slušate podcast, da komentarišite, da se bez obzira na to da li se slažem ili ne, stvarno hvala vam puno na tome. Samo vrlo, vrlo kratko pre što se krenemo novi sportski deo, ja moram da se zahvalim stvarno na pozivu ekipi podcasta Partizan Hysterical. Evo, zaista meni je stvarno mi je bilo zadovoljstvo, i onako ugostili su me na, nisu mogli na lepši način da me ugoste. Evo, na poklon sam dobio ovu majicu koju upravo nosim od njih. I hoću da kažem da se stvarno nadam da ćemo mi ovako narednih godina i neku vrstu saradnje da nastavimo, i da barem da kažemo je jednom godišnje da pravimo neka međusobna gustovanja i tako dalje, i da prevaziđemo ako postoje možda neke nesuglasice. Čuo, jel postoje neke nesuglasice? E, dobro da si počeo tako. Ja bih isto sve puno pozdravio. Ja ih pratim od početka, kad su počeli da rade. Dobro, oni rade isključivo u tom audio formatu, verovatno mi tako i lakše, ali nema veze. No, bitno je ono što se kaže, sad da ćemo ih i gledati. Toliko lepi nisu, barem oni nekoliko njih koji znam ovako i bolje, tako da nije strašno, šalo na stranu. Pratim ih, podržavam ih od prvog trenutka, i to vidim da me Vili nešto malo prozivao, i to mu nije prvi put. Ja njega ne znam, ali ne znam što se toliko zakačio za mene.
ove druge te neke ljude i znam i iz viđenja i ovo, zakačio se za mene, ja ne znam šta je razlog tome. Pomenuo je u tvom, prilikom tvog gostovanja da je prvi neki pik na mene dobio kada sam navodno izigravao neku zvezdu tražeći pitanja unapred da bi gostovao kod njih. Istina, pomenuo je posle da je možda neki nesporazum u pitanju. Evo, ja ću mu samo poručiti, ne možda, sigurno nesporazum u pitanju. Ja sam samo hteo da znam o čemu ćemo sve da pričamo, da se što bolje pripremim i da ta epizoda bude što kvalitetnija, što bolje. To je sve. Znači, apsolutno nemam ništa da zamenim histerikalcima. Vole Partizan na jedan poseban način, analitični su opet na jedan poseban način. Od mene imaju samo podršku, tako da vidi, nema nikakve razloga da budeš kiva na mene. I neke druge stvari si pogrešno čuo kada sam ja u pitanju i nisi dobro pazio dok si slušao, znači između ostalog i to što se tiče Kristijana Belića, ali da ne bismo sada celu epizodu posvetili samo tome, ništa, samo da ih pozdravim i da im poželim sve najbolje u buduće i da ću ih rado slušati kao što sam ih slušao i do sada. Toliko. Da, ja imam iskreno neku moju privatnu misiju da sledeće sezone pokušam vas dvojicu da spojim u nekom momentu. Mislim da bi to bilo interesantno i mislim da bi se tu setene su... Bukvalno mislim da su gluvi telefoni u pitanju, zato što... Yes. I to je to. Tako da, toliko. Toliko tamo. Idemo dalje. Ajmo, krenut ćemo od fudbala. Fudbalska sezona je gotova. Moja želja jedna je ispunjena, druga nikako da se desi ova košarkaška bude gotova, ali dobro, valja će uskoro. Završili smo na tom drugom mestu. Završili smo sezonu tako što smo do 15 minuta pred kraj gubili od Radničkog 2-0 na našem stadionu i uspeli smo ponovo na neki volšeban način, volšeban ili ne volšeban, više ništa mi nije volšeno za taj Partizan šta se sve dešavalo ove sezone, da izvučemo 2-2 i da ne poraženi odemo na pauzu. Ajde, ćemo prvo malo oko te utakmice. Koliko je to relevantno? Videli smo neke mlađe snage, Saldanja i Kalulu već nisu bili tu, nije ni Zahid bio tu u ekipi, tako da to je jedan bio mešovit sastav. Šta si mogao da izvučeš možda iz tog poslednjeg kola? Pa ne znam koliko je utakmica zaslužuje da se sad nešto posebno komentariše. Lepo je da je mali Nemanja dao svoj prvenac, da je dao gol i to posle jako lepe akcije, baš ga je, nad koga je baš majstorski uposlio, on se jako dobro snašao, primio loptu, postigao jako lep gol, to je nešto najpozitivnije od svega. Mislim, utakmica sa kojom nikako ne možemo da budemo zadovoljni, oslikava u potpunosti sve ovo što se dešavalo u posljednjih, pa da kažem, 7, 8, 10 kola. Utakmica u kojoj protivnik bio, moramo biti realni i bolji, ako posmatramo sve što se dešavalo u toku utakmice, da. Imali su i više izglednih situacija nego mi, imali su i vođstvo, ubedljivo vođstvo 2-0 na samo 15 minuta do kraja, faktički su oni izgubili ta dva boda, više nego što su mi osvojili taj jedan i to je tako utakmica koja ne može da nam služi na čast, bez obzira što je reč o meču koji nama ništa nije donosio, a njima je dosta donosio, jer oni se jesu kvalifikovali za Evropu i pre te utakmice, međutim nije isto igrati drugo kolo za Ligu konferencije, što su oni imali u džepu, i drugo kolo za Ligu Evrope, iz prostog razloga što tu nisu samo novčana sredstva u pitanju, razlika u novcu, koji je za klub kao što je Radnički jako značajna razlika, već i zbog toga što ti onda imaš i 4 evropske utakmice minimum u džepu, znači izgubiš u drugom kolu za Ligu Evrope, imaš 3. kolo za konferenciju, tako da je ipak bolje, znači oni su svim silama želeli da pobede, jer samo im je pobeda to donosila. Tako da oni su imali i tekako takmičarski taj neki moment, mi nismo, ali to se nažalost i videlo na terenu. Tako smo i nastupili, tako smo i pristupili utakmicu, znamo ko sve nije igrao, ko se u trenutku početka utakmice nije više ni nalazi u Beogradu i sve to deluje onako malo previše amaterski, apsolutno nije profesionalno. E baš to, ajmo oko toga. Da. Koliko je profesionalno da nas napuste dva igrača pred posljednje kolo? Ok, pazi, ne znači ništa, ali ja moram da napravim paralelu. Naprimjer, ja vidim danas Jamesa Nanelija u hali, jel tako, na gostovanju u Megi. Znači, on nije više tu. Ako se ja ne varam, njemu je čak i faktički istekao i ugovor. Mislim, on zaista ne mora da bude tu, ali eto, ostao je uz svoje drugare, uz svoju ekipu, ma kako oni delovali na terenu, a recimo ovde su napustili su ekipu. Kako, šta misliš o tome? Pazi, moram da se ogradim, jer nisam sad baš 100% siguran. Kod Kalulu je navodno bilo u pitanju svadba neka, koja mu ranije obećana. Mislim, pitao bi se šta bi se dešavalo s tom svadbom da je bio meč koji odlučio nama u drugom mestu. Na primer.
Znaš, i druga stvar, ovo sad vidjet ćemo sa Zadanjom, da li to stvarno bilo putovanje dole u Tursku u vezi transfera ili nije, nisam ni to, nemam pravu informaciju ovog trenutka, ali generalno, znaš, kad neko tako, znaš, tri igrača ti odu pre kraja sezone, nije, ne deluje to lepo. Ne deluje to uopšte lepo i jednostavno, ružno je za kraj. Ružno je za kraj i apsolutno sam protiv toga. Znači, ova utakmica morala da se odradi u punom sastavu i moralo da se učini sve da se pobedi, a mi smo bili bezvoljni i na kraju smo više srećno nego spretno došli do boda i do takvog kraja sezone. To je definitivno stvarno i meni isto to ne deluje profesionalno. Ajde, kako se zove, šta mi je isto bitno za tu utakmicu, na toj utakmici, što se kaže, Natko je ušao taj klub 200, to mu je bila 200. Utakmica u dresu Partizana. I eto, čuo, to je možda pravi primer sa stranca, mislim, iskreno više ga i ne gledam kao stranca, toliko dugo je tu, toliko on je već naš, da tako da kažem, čak na kraju ima i pasoš, ali dobro, to je najmanje bitno. Nema, to je, ja kod njega zaista vidim jedan vrhunski profesionalizam, e sad ove druge stvari, ne znam, ali nekako kad god to vidim, uvijek mi žao što mislim da je taj čovjek zaslužio bar neku titulu u tom dresu Partizana, ali je u najnesrećnijem mogućem periodu došao kod nas. Jeste. Eto, toliko već dugo je kod nas, a nikako da osvoji neki trofej. 200 utakmica odigrati u dresu Partizana u današnje vrijeme zaista nije lako. Znamo kako igrači i naši iz naše omladinske škole kako brzo napuštaju klub. Čim se i ole dokažu na fudbalskoj sceni, odlaze u inostranstvo, u bogatije klubove, tako da posebno kao stranac odigrati 200 utakmica je velika stvar i čestitam mu na tome. Verujem da će Natko i u narednoj sezoni imati svoje trenutke, svoje momente kada će moći da pomogne Partizanu. Nije on igrač u toj starostoj dobi koji će moći da fizički zahtevne utakmice, evropske utakmice, daj Bože da se plasiram u neku od ovih liga, moći da odigra u punom tempu ili to, ali će sigurno biti utakmica posebno domaćoj sceni gde će njegovo fudbalsko, ne majstorstvo, nego velemajstorstvo koje on posjeduje i koje dokazuje stalno, biti itekako od koristi našem timu. Ićeo, moram malo te pecnem. To si ti rekao na početku ove sezone, boga mi, Natko je toliko puno igrao tih utakmica, skoro celih, mislim da te malo demantovao ove sezone. Aj za sljedeću vidjet ćemo, ali... Da ti kažem, nije me demantovao, nego je stvar u tome što mi nismo igrali evropske utakmice. Ok, dobro. Znaš, da smo igrali evropske utakmice i da smo i ole imali tu nekih uspeha u toj nekoj grupnoj fazi i to, i protiv tih nekih protivnika, verujem da on te utakmice ne bi igrao u tom intenzitetu kao što igrao neke domaće utakmice. Ne može, jednostavno u Evropi se igra mnogo brže i mnogo je jači tempo i mnogo se više i intenzivnije trči. I to jednostavno ne može čovjek koji ima 36-37 godina da jedan je Luka Modrić, znaš, to on je prirodni fenomen, znaš, ali u principu ne završavaju fudbaleri tek tako karijere sa 36-37, 38 godina, znaš, to nije slučajno. Znači, postoji nešto što je priroda, tako da apsolutno to nije nikakva zamerka Natku, jednostavno on u ovim godinama kojima je pruža jako puno. Znaš, s obzirom na svoje godine, tako da apsolutno njemu sve pohvali to, ali kažem, ne mogu takvi igrači da ti nose igru u jakim, intenzivnim evropskim utakmicama. Još jedna stvar koja je tu vezana za Natka i cijela te priče, to je ta kapitenska traka. Eto, ti si u prošlom podcastu rekao, napomenuo si kao Aca Jovanović mora da bude kapiten, boga mi, sumnjam da si imao neku poluinformaciju, pošto se to je desilo sada. I ja stvarno ne znam, ja sam u jako velikoj dilemi. S jedne strane, apsolutno je to zaslužio, on je toki heroj ove sezone da je apsolutno zaslužio tu traku i sve to. Ali znaš što ono kada kažeš kao domaći igrač treba da bude? Za mene iskreno Natko nije stranac. I ja sam tu u velikoj dilemi, jer pazi, jedini, faktički jedini, koji je izašao javno posle onog derbija i rekao nešto konkretno, i pošto zna šta se dešava u ovoj ligi, na koji način se osvajaju titule, šta se dešava, bi upravo Natko. I sad... Gledaj, ne radi se o tome. Uopšte nije reč o tome. Apsolutno je to njegovo ponašanje, pokazuje njegovu privrženost u tom klubu i to je nesporno. Zašto ja kažem da je prva i osnovna stvar za kapitena, znači ja sad izražavam moje lično mišljenje, ovo je samo moje lično mišljenje i ništa više od toga. Da. Je da kapiten ekipe mora da bude neko ko je standardan prvotimac.
Znači, neko ko je stalno u početnih, znači kad god mu Bog da zdravlje i da je zdrav, da je standardno u početnih 11. I zato to je jedan argument više za Acu Jovanovića, po meni. Aca Jovanović je neko ko je naš najstandardniji igrač, koji će to sigurno biti, dao mu Bog zdravlja i naredne sezone. I ovaj, neko ko je, zašto domaći igrač? Domaći igrač po meni neko ko je domaći u smislu da mu je srpski maternji jezik, zato što ti moraš da imaš komunikaciju ovaj, i sa svojim saigračima i sa sudijama tokom utakmice, da izraziš i protest na prikladan način i da uputiš reč kritike sudijama i sve. Znaš, nije to isto kad ti to činiš na engleskom jeziku ili kad činiš na svom maternjem jeziku ovde kod nas. Tako da je to još jedan argument za domaćeg igrača. Znači, domaći igrač standardan prvotimac. Malo pre sam ti pričao gde vidim ulogu Natha naredne sezone i bit će utakmica, daj Bože da ih bude više, jer to bi značilo da igramo i više utakmica generalno, da igramo na sva tri fronta što duže. Ovaj, neće on neki deo utakmica uopšte počinjati. Neće biti standardan. Tako da je po meni, pustiti to što smo imali sa Sašom Ilićem, da je on bio kapiten uvek, gde god, i makar sedao na klupi, pouđen dva minuta pa stavi traku. Ja pričam o funkciji onog kapitena, znači ne toliko vizualno to, nego nekome ko izađe, predvodi ekipu na teren i tako se i ponaša kapitenski. Aca je glasan, Aca je neko čija se reč sluša, ima autoritet, uživa u ekipi. Znači, za razliku recimo od Svete koji je mnogo tih. Yes. Zato ja smatram da bi Aca trebao da bude kapiten i ako Sveta ostane. Mm-hmm. Jednostavno, ali to bi bila jako teška, to je bila jako teška odluka ako ostane trener. Ako se ne desi neka, je l' tako? To je baš da se tako skida, da se daje drugom. Ne znam. Da, ali nije to, nije, da ti kažem, nije to degradacija Svete Markovića, tad mnogi bi pomislili to, nego ja ti jednostavno kažem, pazi, Aca se nametnu. On se nametnuo kao lider ekipe. On je svojim celokupnim učinkom, ponašanjem stekao je status A reprezentativca. Znaš, to su stvari koje, pazi, menjaju se stvari. Tokom jedne godine, znaš, kažem ti, u narednu sezonu Aca Jovanović ulazi sa jednim mnogo jačim i većim statusom nego što je to bilo na početku kad je došao. Sigurno. Mislim, to mora svako da prizna. Sem toga, mi ne znamo da li će Sveta Marković ostati. Tako je. Znaš, ti sad treba proglasiš nekog za kapitena, on uđe u sezonu i posle mesec dana te napusti, prelazni rok traje do kraja avgusta. A ovde imaš čoveka koji je lider ekipe, koji je standardan prvotimac, koji je naš domaći igrač i koji će ti sigurno ostati ove sezone u klubu. Tako da to su sve argumenti koji jako, jako govore u prilog Ace Jovanovića i evo, mislim, dotaći ćemo se možda i pitanje i trenera i to, ali šta god, kako god da se trenersko pitanje reši u narednih 10-15 dana, jer ono mora da se reši, ovako ili onako, ovaj, očekujem da Ace Jovanović bude proglašen za kapitena Partizana, jer on to po svemu zaslužuje. I pored svega toga, svih njegovih zasluga, on je neko koji je ljubimac navijača. Apsolutno je neko koji je ljubimac navijača, koga svi navijači vole, poštuju, cene. Tako da, jako puno argumenta, faktički za mene je neprikosnoven, znači jednostavno on kao kapiten, pa onda prazno, pa onda svi ostali, po meni. Ok, razmišljao sam, čak nešto komentarišemo, dao je Nikolić ovu neku izjavu da bio dosta ljut na neke igrače, međutim nekako iskreno ja očekujem da će to stvarno biti neka ozbiljna rekonstrukcija, tako da nisam siguran koliko će to biti, koliko je to relevantno, prosto je tako je bio mešovit sastav i sve je to tako nekako čudno da mi nekako i nije čudno da se možda neki igrači nisu najmotivisaniji i da im nije jasno gde su u tom momentu. Ali spomenuo si čuo trenera, to mora da se reši. Takođe, sad, teo sam da kažem, stanje oko uprave mora da se reši, nisam siguran da mora. Bio je jedan jako interesantan komentar, pošto mi svake nedelje faktički brojimo koliko to ime, pa ti izboriš, prošli put si izbrao 9 meseci. Ovaj, pa jedan komentar bio otprilike, taj novi predsjednik je možda rođen, pošto je li tako, 9 meseci treba ovaj, da bi se neko rodio. Tako da možda, eto, imamo novog predsjednika, da nismo ni svesni, samo je trenutno beba. Kakva su tvoje očekivanja? Čuo, pazi, pitamo kvalifikacije za Ligu šampiona, ej, velika stvar. Znači imamo šansu, to se otvori, čuda se dešavaju to u letnjem periodu. Stvarno možeš da izbaciš nekog protivnika, desi se, imaš malo sreće, znaš. Koliko mi spremni ulazimo u sve to? Meni deluje potpuno nespremni, potpuno. Znači, jako je dramatično, jako je dramatična situacija. Danas istina, ovaj, Albert Nađ je održao tu konferenciju sa novinarima na kraju sezone. Dobrih 40-ak minuta je to trajalo, nisam nešto čuo posebno novo, čak je neke stvari ponavljao po drugi, treći, peti put.
Ove, i on se ponaša tako kao da će ostati tu. Ja sad ne znam ovog sekunda šta će se desiti, ali mislim da to ne bi bilo dobro. Mislim da mi moramo da dovedemo neko, da nađemo neko novo trenersko rešenje. Nikakav ja napredak nisam video u ovih 4-5 utakmica koliko je on to vodio, više srećno nego spretno. On stalno priča o tome kako je nedostatak, kako smo imali sreće i dobili neke utakmice koje nismo smeli da dobijemo, nismo trebali da dobijemo. Znači, to mi je jako ružno kad trener Partizana to kaže. Jako mi je ružno. Neko ko je bio deo stručnog štaba, baš kad su se dobijale te utakmice u nadoknadi vremena i preokreti ti, mislim, ako tako nešto kažeš, onda reci i da nas je sudija pokrao u prvom kolu u Topoli, utakmicu koju nismo dobili. Onda reci jasno i glasno da smo pokradeni u dva derbija protiv Crvene zvezde, i u jednom i u drugom prolećnom derbiju. Gde pritom on koji je derbi koji je vodio, da je on rekao sve je okej. Da, tamo gde je Natho onako eksplodirao, onda imaš njega koji je rekao da nema šta da komentariše suđenje, to njega ne interesuje. Neverovatno. Znaš, nisi prokomentarisao ni napredak, ni penalčinu koja nije svirana i mislim, i tu utakmicu protiv Napretka da smo dobili, da smo dobili taj penal, imali smo dovoljno vremena da to preokrenemo do kraja, da dobijemo utakmicu, da ostanemo i dalje na prvom mestu. Ja sam siguran da bi posle toga i ta utakmica u Lučanima drugačije išla, znaš, i da bi to sve bilo drugačije. Ne bi sigurno se ovako završilo kako se sad završilo. Tako da, kažem, u sve naše slabosti koje smo pokazali u drugom delu ove prolećne polusezone, dva derbija smo brutalno pokradeni, Napredak između dva derbija smo pokradeni. Znači, to trener Partizana, neko ko je bio deo stručnog štaba, mora da nađe način uvek da istakne. Ne, on umesto toga stalno priča kako nismo imali, kako neke utakmice nismo trebali da dobiju, valjda je zabranjen dati gol u nadoknadi, ne znam. Evo, Leverkusen ih je dao 20, ja mislim, ove godine u nadoknadi. Ljudi su osvojili duplu krunu u Nemačkoj, igrali finale Lige Evrope, tako da verovatno i oni su zaslužili da sve to pogube, a da ne dobiju. Tako da, ne znam, mislim da moramo, ako mislimo nešto ozbiljno da napravimo naredne sezone, mislim da moramo da dovedemo neko kvalitetnije trenersko rešenje, da nađemo, ali nije to naš problem, nije samo to naš problem je generalno, znači stanje u klubu, uprava i evo ponovit ću još nešto. Kraj sezone, nova sezona bi trebala da počne za nekih, odnosno prozivka da bude negdje sredinom juna, mi još uvek ne znamo gde ćemo drugi deo juna provesti na pripremu. Mi znamo šta ćemo raditi od 1. do 12. jula, zato što ćemo u tom periodu boraviti u Moskvi, pa ćemo igrati te tri utakmice protiv Dinama iz Moskve, protiv CSKA i 10. ćemo igrati protiv Lokomotive, ali mi ne znamo šta ćemo prvi deo priprema da radimo. Znači, i dalje se ne zna, i dalje se to, ja mislim da to čak direktno je vezano sa izborom trenera, odnosno konačnom odlukom šta će biti na klupi, jer ta varijanta sa Slovenijom i dalje opcija tu postoji, da se ode nekih 8 dana nakon prozivke i merenja i to i par dana rada da se ode u Sloveniju, a opet postoji neka opcija da se ostane, ali kažem, to mnogo zavisi od konačnog izbora trenerskog rešenja. Za mene ovo trenersko pitanje nije rešeno, a kako ćemo ga rešiti, vidjet ćemo. Ali da moramo da ga rešimo, po meni će biti jako loše ukoliko nađe ostane trener. Ne, jednostavno, nije pokazao tu stabilnost, pokazuje tim izjavama prosto nešto što, mislim da je stvorio i odijum navijača koji je već bio velik, da ga je samo još povećao. On kao neko ko je defanzivni igrač, ko je veliki borac bio na terenu i sve to, mislim, prosek naših primljenih golova i tako da, apsolutno se ništa nije popravilo, ako se čak nije i pogoršalo, u smislu smo primali po 3 gola, sad ne mogu da računam šta je bilo pre njega i posle njega, ali definitivno se ništa nije popravilo koliko smo mi golova primali, on je kao nešto mešao karte, uvodio Filipovića, vratio Saničanina, šta je znam, apsolutno zaista ni milimetar pomaka se nije desio po mom nekom amaterskom utisku. Ali meni smeta što on to nije priznao, nekako on to nije priznao. Njemu je kao znaš, kao ovo, ono, neke smo dobili utakmice sretni. Pa dobro, jeste majstor, ali vidiš da nisi napravio, iskreno nisi napravio. Malo si imao vremena, ali stvarno ništa nisi napravio. Gledaj da ti kaže, moramo naći nekog ozbiljnog trenera i po meni postoje samo dva rješenja i oba su jako nerealna, to su Aleksandar Stanojević ili Marko Nikolić. Sve ostalo, to ne bi bila nikakva rješenja. I eto, možda misliš koliko je to težak zadatak za nas kad postoje recimo tada čovjeka koja su po meni jedina, ono što se kaže pravi ono, treneri i takmičari, a vrlo su male šanse da se bilo ko od njih dvojice dovede. Tako da ne znam, jako me brine ovo stanje, a kažem, početak priprema je jako blizu,
a i sama Evropa. Mi u Evropi startujemo 23. ili 24. jula, to je dakle nešto manje od dva meseca mereno od današnjeg dana. I ako je nešto dobro ovih dana što se desilo, to je ovaj rasplet u Italiji, ovaj plasman Atalante u top 4, koji nam je omogućio da ipak imamo, umjesto da imamo Fener, Slaviju iz Praga i Salzburg, imat ćemo za rivale Fenerbahče, Dinamo, Kijev, i pre svega zbog Dinama Kijeva mi je drago, jer mislim da je on ipak najpoželjniji mogući protivnik u ovom drugom kolu kvalifikacija. I tih 50% šansi da dobijemo Dinamo Kijev uopšte nisu mali. Ogromna razlika da li će to biti Fenerbahče ili Dinamo Kijev. Fenerbahče je fudbalski mnogo jači, ali opet s druge strane, Fenerbahče kao klub je meni opet i on je poželjniji nego Slavija Prag ili Salzburg, iz prostog razloga što Turci su prilično velika razlika između turskih ekipa u to početak sezone leto i onda u jesen, septembar, oktobar. Oni tek u avgustu počinju svoju prvenstvenu sezonu i sigurno tog 23. jula neće i Fenerbahče biti u nekoj punoj takmičarskoj formi. Nećemo ni mi će imati možda tek jednu utakmicu prvenstvenu ispred pre toga odigranu, ali oni neće ni jednu, oni tek 10-15 dana kasnije startuju u ligi, tako da s tog aspekta je Fenerbahče bolji nego da postola mogućnost da igramo sa Česima ili sa Austrijancima. A što se tiče Dinama Kijeva, oni su sigurno fudbalski manje kvalitetni od Fenerbahčea, to nije Dinamo Kijev koji je bio ranijih godina i decenija, mahom tu ukrajinski igrači, vrlo malo stranaca, i ono što je najbitnije, to je ekipa koja neće imati svoj domaći teren. Oni su prošle sezone kvalifikacije za Ligu konferencije igrali u Bukureštu, to je interesantno, u Rumuniji, dakle, protiv Arisa, i posle su ispali od Bešiktaša, a sezonu pre toga su igrali grupnu fazu Lige Evrope, igrali su sve utakmice pre, u kvalifikacijama su igrali u Lodžu u Poljskoj, a onda su prešli u Krakov u Poljskoj, tu su igrali Ligu Evrope. Tako da oni će nesumnjivo igrati u nekoj od ovih zemalja u okruženju, neće imati domaći teren, mi opet s druge strane nećemo imati domaću publiku na toj utakmici protiv koga god da igramo, a s obzirom da su Fenerbahče i Dinamo Kijev mogući rivali, to sam baš rekao i kod Ognjena u klubskom podcastu, odnosno malo smo prokomentarisali, možda čak nije ni loše što nećemo imati publiku, jer bi to bila potencijalna opasnost zbog poznate situacije sa turskim navijačima koji imaju vatrene i brojne ultrase, a s druge strane Dinamo Kijev, Ukrajina, Rusija, geopolitika, znamo svi kakve se tu opasnosti kriju i vrebaju kada je Partizan u pitanju, tako da to možda nije ni loše. Tako da eto, dobro je da su Fenerbahče ili da je ta opcija sa Fenerbahčeom ili Dinamo Kijevom na kraju opcija za nas u ovom drugom kolu kvalifikacijama. Ja ću samo podsjetiti, eliminacija protivnika u drugom kolu kvalifikacije za Ligu šampiona za nas bi automatski značila obezbeđenu Ligu Evrope. Nešto što takođe nismo igrali već 5 sezona. Mi smo posljednji put u Ligi Evrope igrali i sa Savom. Tako, ona sezona 19-20 kad smo završili, kad je bilo nesreća u Hagu protiv Alkmara. Jel? Tako da nakon toga nismo igrali, smo samo Ligu konferencije, istina prezimali smo, igrali smo i grupe, pa smo prošli grupne faze, jednom sa Saletom Stanovićem, drugi put sa Gordanom. Prezimali smo, igrali smo oba puta baraže, jednom smo sa Stanovićem prošli do osmine finala, ali Ligu Evrope kao takvu nismo igrali, tako da bi to bila po meni premija za nas. I zato kažem, imamo tri šanse da obezbedimo ligašku fazu nekog od ovih evropskih takmičenja, jednostavno mi jednu od te tri šanse moramo da iskoristimo. Da, jedno neće biti laka, što si rekao, ako bude Dinamo, što se svi nadamo da će biti, iskreno, preblizu mi je čuo da oni budu domaćini u Bukureštu, neka budu, što se mene tiče, na Antarktiku, da slučajno ne bude nekih incidenata, zato što kakvi smo maleri, ono, dobro ćemo da izgledamo na terenu, a neko čudo će se desiti van terena, tako da stvarno... Da ti kažem, ja se iskreno nadam da neće biti da neće ovaj put moći. Bukurešt STU je šampion u Rumuniji i ona igra kvalifikacije, igra u Bukureštu, tako da ja čisto sumim, bez obzira što Bukurešt je veliki grad, ima i više stadiona i to, ali ja čisto sumim da će oni put igrati. Mislim da će igrati u Poljskoj i to u nekom gradu gde nema nikakve kvalifikacije, po mogućstvu uopšte kvalifikacije za evropske takmičenja, recimo u Krakovu, mislim da nema klub iz Krakova, Visla je drugoliga, mada je osvojila kup, vidiš, ona će igrati, igrati Ligu Evrope ili Ligu konferencije, ali pretpostavljam da će igrati u Poljskoj. Mislim, najveći grovih ukrajinske ekipe igralo u Poljskoj. Jednom je samo Zorija igrala u Košicama u Slovačkoj i ovo Dinamo Bukurešt igrao prošle sezone te kvalifikacije u Bukureštu. Sve ostalo su ukrajinski klubovi igrali u Poljskoj. Posle Šahtjor otišao u Ligi šampiona u grupe, otišao u Hamburg, u Nemačku, ali generalno te kvalifikacije su 90% igrali u Poljskoj. Tako da verujem da će igrati u Poljskoj u nekom gradu gde nema evropskog fudbala inače. Okej.
Jedna stvar, znači ako ne budemo imali sreće, to će biti taj Fenerbahče. I pojavila se vest da Partizan prodaje Saldanju u Fenerbahče. Čovječe, da li je realno? Ja razumijem, ja se uopšte ne budim ako je ta cifra od 10 miliona evra, ja mislim da to stvarno jeste za Partizan velika cifra i da tu nema sumnje. Jeste on naš stvarno jedan od najboljih igrača i stvarno fantastičan napadač, ono kog ne znamo da smo imali u prethodnih godina, nekog ko je tako dobro izgledao. Ali da li je realno da od svih klubova u Evropi mi njega baš prodajemo našem potencijalnom protivniku pre te kvalifikacije? Znači, dva potencijalna protivnika, mi bi baš trebalo njega da prodamo tamo. Meni je to... Znači, da li je onda Saldanji, ako recimo ostane kod nas za kvalifikacije, ako je takva priča, da li njemu u interesu da izbaci Fenerbahče, odnosno da izbaci sam sebe da ne igra Ligu šampiona? Pa malo je škakljivo cijela ta tematika, ali opet s druge strane, znaš, ne verujem ja da smo imali, ako je istina da ga prodajemo u Fenerbahčevu, ne verujem ja smo imali dve slične ponude, pa smo sad namjerno ga dali Fenerbahče, znaš, vjerovatno je to neka ponuda onda bila koja jednostavno nije imala neku pandan, nije postojala neka uporedna ponuda i ole konkurentna sa tom ponudom. Tako da malo jeste škakljivo, znaš. Pa evo, izvini sad, ali da si ti trener, je bi ga ubacio protiv njegovog sljedećeg kluba s kojim bi on trebalo da igra evropsku sezonu? Evo, ja ne znam. Pa da ti kažem, pa ne znam, ali meni ne deluje Saldanja kao neko ko bi se štedeo. Pa ne deluje, ja verujem da... Motivacija, znaš, veliko pitanje koliko bi imao baš motivaciju da igra, razumeš, u toj situaciji. Evo, ja ne znam kako... Pa jeste, škakljiva je tema, ne znam što da ti kažem, stvarno ne znam što da ti kažem, ali da je škakljivo, jeste. Znaš, ali ajde prvo da sačekam da vidimo da li to istina. Znaš, ne bi ja to što je Sport klub objavio, ja stvarno nisam, ovih dana sam imao nekih svojih poslovnih i privatnih obaveza, nisam uopšte u toku, niti sam kontaktirao neke ljude, tako da stvarno ne znam da li je to istina. Stvarno ne znam da li je to istina, tako da ajde da ne špekulišemo, sačekat ćemo, pa ako se stvarno desi da je tamo otišao, onda možemo da pričamo. U krajnjoj liniji žreb će jako brzo, žreb je 19. juna, to je znači za neke 3 nedelje, koji je danas je 27. Bukvalno za nešto malo više od 3 nedelje je žreb, tako da ćemo znati vrlo brzo da li je uopšte Fenerbahče ili je Dinamo Kijev. Ja se iskreno nadam da će biti Dinamo Kijev, jer je velika razlika po meni da li ćemo dobiti jedne ili druge. Kako ne. Dve blic fudbalske teme, ako želiš da prokomentarišemo. Prva je, Jović nas je dobio na sud za 250.000 evra. Prema tome, još jedan igrač koji je dobio, očigledno je, znači bio u pravu, čim je dobio taj novac. I druga stvar, Lola Smiljanić, trener omladinske sekcije Partizana. Pa dobro, to jeste čudno. Mislim, stvarno je čudno, ne znam, nekako je bilo logično da Četko koji je vodio kadete i to da on preuzme omladince, uvek se to tako nekako kretalo, da Lola možda kad dođe, ako već dolazi, hoće da bude trener, da počne u tim još mlađim kategorijama, ne direktno omladince, ali eto, to je nešto što je, mislim da će Četko i da ide, mislim da neće ni ostati u klubu, evo gledam sad, mislim, ono, skreće mi pažnju dok ja i ti snimamo, znači nevjerovatna scena u Nemačkoj, u baražu za ostanak u Bundesligi. Bochum je izgubio prvu utakmicu u kući od Fortune Düsseldorf 3-0 i onda u revanšu sad u Düsseldorfu tu kao 3-0, evo, šutiraju se penali upravo dok smo mi ovo snimali, a sam je postigao gol iz penala za Bochum. Tako da eto, ti si malo prepomenuo Bežaniju, sam je bio jedan od njih, pa je tu i Diabate, pa Jović, pa se Severina dulje ga je vraćao, tako da... Znaš, ali sve se vidi da su igrači bili u pravu. Na kraju na sudu tako ispadne. Iako iz kluba je dolazilo suprotno, kao nije to baš tako, mi ćemo to naplatiti. Boga mi, nismo naplatili nikoga. Vidi, naravno da su u pravu. Ne bi jedan Japanac, pa kad je dolazio, ja sećam kad je dolazio u Partizan, došao sa svojim advokatskim timom i ne bi njega ni nemački bundesligaš odmah registrovao, ne bi on i zaigrao u Nemačkoj odmah nakon toga da nije 100% bio u pravu i da Nemci nisu znali da je on 100% u pravu, ne bi ga ni stavili i registrovali, tako da nema šta. Svi ti igrači koji su otišli, svi su oni otišli zato što su imali pravo da to urade, i to sigurno i Severina bi tako da je otišao, da se nije vratio i on bi imao pravo da ode, tako da, to su jako ružne stvari, kažem, mislim, stvarno nešto mora da se desi, ako se u fudbalskom klubu ništa ne desi, stvarno je crno je. Košarka. Ajmo, Crnobeli! Da kažemo, čuo, klošarka. Možda i tako... Bukvalno klošarka. Možda će bukvalno tako nešto klošarka biti u naslovu. Razmislit ću još, ne znam, ali vrlo moguće će to biti. Igramo KLS,
igramo polufinale protiv Mege. Prva utakmica, dobili smo, drugu smo izgubili. Ajde, od te prve utakmice, iskreno ja što bi pozitivno izdvojio, to je bio Trifa. Pokazuje da je živ, pokazuje da, da ima i volju i da može. On mi je stvarno bio onako najpozitivnija svetla tačka. I da kažem, ja sad počinjem malo ozbiljnije da primećujem Ponjitku. Da kažem, možda sam ja malo slep, možda on radi neke mnogo ozbiljne zadatke odbrani koje ja možda ne primećujem. Ali sad ga nekako primećujem dosta više nego pre. I ovo druga utakmica, šta reći? Mislim, onako, kako to sve deluje u posljednje vreme, to je otprilike to. Samo što iskreno ne mogu da verujem, bar kad gubimo ono 10 sekundi, 10 razlike minut pred kraja, neka ostane tako, a ne ovako još da nam malo pokidaju živce, da imamo taj neki šut. Mislim, sve u svemu majstorica. Šta? No, sramotno. Ovo danas što smo gledali u ovoj drugoj utakmici, sramotno. Mislim, pomenuo si Ponjitku, jeste, on je nešto malo živno poput Smitha ovo pri kraju sezone, po meni da. Danas je on jedini nešto i uz on i Kaboklo su Kaboklo. Nešto kao igrali. Ovo ostalo, znači sve, znači tuga jedna. Iskreno, kako ti deluje? Meni deluje kao da se njima jako ne igra. Kao da im se zaista završava sezona, kao da apsolutno maksimalno samo odrađuju taj posao. Mislim, ja ih donekle i razumem, ali sa druge strane, čovječe, ipak si profesionalac, odradi, imaš par utakmica do kraja, pa valja možda toliko se stisneš, znaš. Ne znam šta je problem, moguće da imaju neki problem, ne znam, međusobni, jer su oni, ne znam, znaš, očigledno neki baš je ozbiljan problem. To nisu ti igrači, kao da nisu to ti ljudi. Ne znam, ovo je danas mučno bilo. Ja sam, nisam teo čak ni da gledam, ali na kraju je bilo jače od mene, pa sam pogledao, nisam gledao celu utakmicu. Ali stvarno je mučno ovo, mislim. Stvarno ne znam šta bi ti rekao. Znaš, u jednom trenutku mi je došlo da kažem, daj bre izgubiti ovu treću više, da ne gledamo vas uopšte u finalu protiv ovih ponovo. Znači, toliko mi je nekako je postalo mučno sve ovo da ne znam, ne nalazim jednostavno reči. Ovo je danas bilo, mislim, ja gledam sad, nešto sam malo bacio oko na statistiku, znači oni imaju 70% šut za 2 poena, ali to je ne zato što su oni nešto precizni sa neki polu distanci to, nego jednostavno lako dolaze do koša i polažu, idu na ulaz, polažu loptu, znaš, mislim, stvarno je nešto, jednostavno kao da svi oni jedva čekaju da se ovo, sve ovo završi. I kažem, ja ne mogu da stvarim uopšte da igramo ovo. Znači, uopšte mi nije jasno da smo pristali da igramo, a onda kad već igramo, da se onda ovako brukamo, znaš, mislim, tako da, ne znam, stvarno, ni u snu nisam verovao da će ovako da baš da se završi ova sezona i, mislim, posle ovoga me ne bi zanadio ni da izgubimo u četvrtak, treću utakmicu, stvarno. Tako da, ne znam stvarno šta bi ti pametno rekao, jednostavno, ti si hteo da čak i sa košarkom počnemo danas ovu epizodu, ja sam ti rekao, mislim, daj da počnemo s futbolom, ne zato što futbol nešto posebno zaslužuje, nego ovo tolika sramota da neću da počnem sa takvom sramotom da počnemo. Tako da, ne znam šta bi pametno rekao. Nemam, jednostavno ne nalazim reči. Užas, jedan. Na šta je ovo ličilo danas. Da li očekuješ da će, znači recimo bili smo svedoci da u prvoj polufinalnoj utakmici ABA lige protiv Budućnosti, ok, bilo je ljudi, ali nije to baš bilo to, da se razumemo. Pa u trećoj je to bilo to. Da li očekuješ da će ljudi po znacima navoda prepoznati moment kako god to bilo pošto je u pitanju KLS? Da li će doći da napune arenu da daju neku maksimalnu podršku? Ne, sigurno neće. Očekujem mizernu posetu. Iako je u pitanju, eto, majstorica polufinala, što je naša sramota. Očekujem da će biti jako slaba poseta. Iz prostora razloga što su ljudi razočarani. Tu je taj efekat Nanelija koji se provlači i dalje, znači danas je Naneli svojim prisustvom samo podsjetio ljude, možda koji su malo to potisnuli, koliko je to nerezonski bilo njega izostaviti sa treće utakmice finala ABA lige. Sem toga, ako ne grešim, ako sam dobro video, ova utakmica u četvrtak se igra već u 18 časova. Već u 18 časova, tako da ako nešto ne promene umeđu vremenu, tako da mislim da su to sve stvari koje će dovesti jako, jako malo ljudi u arenu i mislim da će to arena zvrjati prazno. Ja se plašim toga, a u tim okolnostima zaista je sve moguće. Posebno pošto vidimo, znaš, ipak kad publika malo digne tenziju, naši oni moraju malo da živnu, a ovako, boga mi, da. Ne bi bilo preveliko iznenađenje
čak i da izgubimo tu utakmicu. Mada ja se stvarno nadam da ipak nećemo, bukvalno zbog dostojanstva. Razumeš ono, kao nije mi sad... Nije mi bitno KLS ovo ono, ali ipak bi moralo da stigneš do te finalne serije, pa u finalnoj seriji šta bude, bude. Ti si igrao sa Megom, ovaj, smo migali u Nišu kup sa njima, je li tako, u polufinalu? Joj Bože, već se mi zaboravi, ja mislim da jesmo. Ako smo ih dobili ono, u polufinalu njih, onda, znači, eto, 1-1 u ABA, taj kup u Nišu, evo sad 1-1 u ovome što se zove... Domaće prvenstvo, mislim, smešno mi kad izgovorim domaće prvenstvo, tako da ti faktički nisi do sada ništa pokazao da si ovaj nešto dominantan na njima, jel? Jeste. Tako da, ne znam, stvarno ne znam, mislim, ono, bila bi baš ono bruka i sramota da se izgubi, a ako dobiješ nemaš nikakvu razlog da budeš nešto posebno srećan, tako da, baš jedno čekam se ova sezona završi, stvarno, mislim. Kako god da se završi. Evo, da znam da će sad se završi triumfalno i pobedom nad Megom i da pobedimo ovaj 2-0 u finalu, opet ne bi bio nešto zadovoljan i opet bi smatrao da ova sezona bila loša. Ne bi malo zalečilo, ali vjerojatno bi malo zalečilo rane. Malo. Pa možda, ali minimalno. Znaš, samo zato što je to na kraju bi onda taj neki kao uspeh i to i taj neki trofej, ali kažem ti, to ovo za mene nije domaće prvenstvo, ovo je cirkus. Ovo je smiljuri. Ali zaista to. Zaista deluju veoma loše. Mislim, još danas igralo se, čuo ta utakmica, pa to je kao polufinale, igramo u onoj sali, ono, znači šta je ono, dobro su stali tamo igrači, koliko je ona sala, dobro igrači nisu viši od sale. Mislim, naš, stvarno je, ne znam, sve... Igraš cele sezone u areni, Euroligu pred 20.000 ljudi, da. ABA ligu jako često pred 10.000 ljudi ili tako nešto, i onda dođeš tako u školsku salu, mislim, da igraš polufinale, pazi, polufinale kao nacionalnog prvenstva. Nacionalnog prvenstva. Baš bruka i sramota, mislim. Da, to je to. Ajde, ništa, puno je bilo stvarno priča oko Euroligije, prosto moramo toga malo se dotaknemo. Pa je ovaj Litvanac izjavio da titula u ABA ligi zapravo ništa ne donosi, što kad malo bolje razmisliš je sasvim nešto što je očekivano, jer to su oni namestili takav sistem. Znaš, kao sad se svi zaprepašćuju zato što je, jel tako, Zvezda je prva, pa sad je to kao čudno. A šta je tu čudno? Ma nije, to je princip. Od uvek imala, mislim, ma već 4-5 godina status šampiona ABA lige je da mora da računa na wild kartu. Tako je. To je jednostavno od uvek bilo i to je to, u posljednjih godina, 5-6 godina, ono, znači, tako da to ništa novo nije. Mislim, to što je dobijao tu wild kartu šampion ABA lige, to je druga stvar. Ali nije morao da dobije. Oni su tako napravili tu formulaciju da čim je valj karta, nije 100% sigurno. Ba jeste, pa to se sve išlo ka tome. Svake godine, prvo je svaka država imala, pa samo ABA liga, dva predstavnika, pa samo jednog sigurnog, pa na kraju valj kart i sad na kraju bukvalno ništa. Znači sad se lomiš ovako van terena, da li ćeš da igraš ili nećeš da igraš. Situacija je takva da eto, to se još uvek ne zna. Znaš, kao počinje jako velika ta priča oko, kako da kažem, reforme tima za sljedeću sezonu. I sad, ali ja ne mogu da verujem kako Partizan može da računa na reformu tima ako još uvijek nije siguran koje će takmičenje igrati. Mislim, ja znam, ja se stvarno nadam da igramo Euroligu, ali to zaista nije sigurno. Mislim, sa njima nikad ništa nije sigurno. A sad ti treba da računaš, da dovoješ igrača i to, ti nećeš imati isti budžet ako budeš igrao Euroligu i Eurocup. Tako da, veoma nezgodna situacija. Ja očekujem da će to zvaničiti u toku juna meseca. Znači, ja mislim da će to zvaničiti u toku juna meseca, neće se tu čekati juli. Mislim da će to već znati u toku ovog narednog meseca. Evo, maj se bliži kraju, maj za par dana je kraj maja i ulazimo u juni. Tako da ja verujem da će to u toku juna meseca zvanično znati, što ne znači da ljudi u našem klubu neće to znati i ranije. Znaš, možda oni čak i sad već znaju nešto, ali jednostavno to, znaš, nije oficijalno, nije zvanično i onda ne možeš da javno istupaš nekim potezima kao što možeš onog trenutka kad to zvanično bude i javno. Tako da ja verujem da će se to zvaničiti u toku juna meseca, da će se to već znati i onda ćeš jednostavno moći da imati dovoljno vremena da u naredna dva i po meseca praviš tim za narednu sezonu. Još pazi, pritom, wild card košta 750.000 evra. To ni malo nije naivna cifra za košarku. Kakve naivne? Tako da to je nama u najmanju ruku jedan jako ozbiljan igrač. A da ne kaže da je više.
I ti se pitaš zašto je ostoja poveća ove članarine sa 3 na, 4.500 dinara. Pa, onda je račun. Mora neko to da plati. Pa, znam, ali stvarno, sve na našu grbaču, može i neko drugi nekad nešto da plati, majku. Da. Ali, znaš, kada to imam u vidu, a svi nešto razmišljaju da će ova rekonstrukcija biti mnogo ozbiljnija. Ćemo li mi ja verujem. E pa to, ali treba sklopiti taj budžet. Pazi, ok, nama ostaće ti Panter zato što ima ugovor. Meni se čini da Lede ima još ugovor, a možda sad grešim, ali... Ima. Caboclo ima ugovor, od njega očekujem isto da ostane. Pravo ti kažem, navodno su postale te vesti da žele da ponude novi ugovor Smithu, koji je, da kažemo, to zaslužio na terenu u prethodnih mjesec dana. Malo ja bi to pozdravio, ne, dobar je kao backup opcija na playu, mislim da bi trebalo da... E, ali vidiš, dobar je kao backup, znači treba nam onda prva opcija. Sve ovo ostalo, meni, to je jako nezgodno. Ja ne znam koliko nam budžet treba, kako će to da se nađe. Ja sam iskreno malo po tom pitanju zabrinut. Ok, tu je Željko, sigurno će izvući milion pouka iz ove sezone i šta se sve izdešavalo, koji profil igrača treba, da sve treba da taje, ne na maksimum, nego ono, svoj familiji da ne govore koga planiraju da dovode, da se ne bi desilo ono što se desilo s Mirotićem. Tako je. Ali čuva, Boga mi, biće zezno. Ajde da mi ne, što nesvesno, što svesno, ne širimo bilo kakve špekulacije. Ja bih sačekao da to se prvo reguliše, da se vidi da ćemo igrati Euroligu, ja verujem da hoćemo, ali da sačekamo to, pa ćemo onda pričati o pravljenju tima. Potpuno je druga percepcija, znaš, zavisno od toga, hoćeš li igrati Euroligu ili nećeš. Tako da sačekamo prvo to, pa ćemo onda pričati o sklapanju tima i to, jer sad je bez veze sve pričati, znaš, kad ne znaš, jednostavno, nema svrhe da bilo šta pričam. Uvijek moramo pričati o varijantama. Ako igramo Euroligu i šta ako ne igramo Euroligu. A stvarno da sad dupliramo to ne treba. Znači, daj da vidimo s ovim cirkusom kako će se završiti od ovog KLS-a, pa ćemo onda u toku juna meseca da pričamo kad budemo vidjeli šta ćemo od jeseni i koje ćemo takmičenje igrati. Slažem se, ali to više govorim iz aspekta tog što viš kakvi su naslovi. Bukvalno samo o tome se piše. Rekonstrukcija, ovaj onda. Da, ali to su sve lupetanja. Ma niko ništa ne zna. To samo pričaju. Samo ono, prave klikove izazivaju. Niko pojma nema. Niko ne zna šta ćemo igrati i da li ćemo igrati, nego jednostavno pišu tek tako, eto, da bi bilo šta pisali. To niko živi ne zna. To je, pravo ti kažem, to je onda to što se tiče košarke. Ja jedino što još mogu da dodam, to je da čestitamo Matijasu Lesoru i Papa Petru na osvojenoj Euroligi, svaka čast. Oni su to shvatili da su se usvetili, jel tako, za prošlu sezonu. Ja njima pazi, čestitam. Ne da su shvatili, ne da su shvatili, nego su se javno izjasnili. Javno se jasni jedan i drugi, i mnogo mi drago zbog njih. Prvo mi drago što su, da je Real nije osvojio, baš mi drago, a drugo mi je drago da su naši igrači imali bitnog, bivši igrači imali bitnog udela u svemu tome. Tako da sad još samo može kao jagoda na tortu da dođe i plasman Dallasa i Egzuma u superfinale. Jako su blizu, vode 3-0. Protiv Indijane, tako da bi to bilo jako lepo. Egzum je nešto bio povređen, nije ga bilo, međutim sad vidim da ponovo u sastavu jedno vrijeme je imao i baš i zapaženi učinak, tako da bi to bilo fenomenalno, znači da Matijas i Papa osvoje Euroligu, a da Egzum igra finale, super finale NBA i možda da čak i da osvoji zlatni prsten tamo, to bi bilo stvarno fantastično i ne sumnjam da bi i Egzum našao mogućnosti i vremena da pomene Partizan u bilo kakvom kontekstu tada nakon velikog trijumfa u NBA ligi. E, ali pogledaj sad naše razmišljanje pred početak ove sezone, kao, ok, mi smo uspeli kao da sačuvamo okosnicu, kad se to reklo, to se pre svega mislilo na Pantera, na Ledeja. Pogledaj kakva tri igrača smo izgubili. Dva osvajača Euro lige i jednog skoro pa finalistu, da, što kaže super finalistu NBA lige. Možda je ipak bilo previše. Iako je to na papiru samo tri, mi smo navikli pre da menjamo po 10 igrača u sezoni, ali ovakva tri igrača, teško je to bilo nadomestiti. Pri čemu, ajde da kažemo, Papa Petru nije imao neku značajnu ulogu kod nas. Znaš, bio je više epizodista, mada je imao par utakmica da je baš imao ključnu ulogu. Sećamo se i onog Žalgirisa u Kaunasu, tako bilo još par tih nekih utakmica, ali Egzum i Lesor su stvarno bili bitni.
pri čemu egzuma, naš, realno nisi ni mogao da ovaj sačuvaš. E sad, Lesora, i on je dobio jako puno novca od Panathinaikosa, mnogo više nego što imao kod nas. Da smo to mogli da ispratimo, to je sad već pitanje, ali egzuma realno nisi mogao da sačuvaš, a Papa Petrua, ne verujem da je iko u tom trenutku kada se on odlučio se vrati u Atinu, da je neko sad tu previše za njim žalio. Znaš, to se sad ispostavilo da je on tamo ovaj bio opet na većem nivou nego kod nas i da je na kraju i on ovaj, imao aktivnu ulogu u osvajanju Euroligi, ali kažem, ključno je to sa Lesorom. Znaš. Mm. Onda je zadržan, to bi onda sasvim drugačije izgledalo ove sezone, ja sam u to ubeđen. Posebno ta energija, to je ono što sada ne postoji, apsolutno je na nuli, apsolutno je na nuli. Ja samo ono spomenem jedna izjava ovog jednog malog zlog čoveka koji je rekao da sam ja imao Željka Obradović ove tri sezone, barem jednu Evroligu bih usvojio. Ovaj, ja mogu samo da se nadovežem na to da kažem da ja živim u nekoj pravnoj državi, odavno bi ti bio u zatvoru. Tako da, otprilike, tako. Toliko je to. Mnogo je zao Patuljak, znači baš je zao, pazi ti kako je našao način da kao na prvu, znaš, oda pohvalu Željku kako veliki trener, a onda da kaže to što je rekao, mislim, baš je onako pakostan i zao, ovaj, i lepo si rekao to sa zatvorom, ovaj, možda će doći neka nova i lepša vremena da će taj da zaista završi u zatvoru za sve te mahinacije što je radio u politici, ovaj, a i u sportu, jel, ovo što radi od kad je preimenovao ovaj svoj klub u Crvena zvezda 2011. godine. Tako da, ovaj, ne znam šta bi drugo rekao, to je to. To je to. Ja jedino mogu da mu kažem da stvarno ima 9 života, metaforički naravno. E sad, koliko ih je potrošio, vidjet ćemo. U narednom periodu. Čujo, je li to za ovaj podcast? Ponovo malo pesimistično. Pa ja mislim da to. Sad ćemo vidjeti, sad dolaze ove letnje mjeseci, pa sad nećemo biti tako redovni, vjerojatno, s ovim epizodama našim. Ne, da. Ali verujem da ćemo u toku juna još ovaj, zadržati ovaj neki ritam i kontinuitet, pa ćemo onda neku malo dužu pauzu napraviti preko leta u juliju i avgustu. Znaš šta, moramo, ovo definitivno moramo napraviti neki zaključak kad se završi košarkaška sezona, pa ćemo onda da vidimo šta i kako dalje. Pravo ti kažem, i tu bi prijala malo pauza, malo odmora od svega. To je to. Svakako. Hvala vam puno na gledanju. Ako vam se dopala ova epizoda, obavezno lajkujte, subscribeujte se na kanal i vidimo se u sljedećoj epizodi. Puno pozdrav svima i jačem Partizana. Ćao. O Partizane!